Ja bih prije svega teo da stvarno ovako puno srca da vam čestitam. Ne mali jubilej, 10 godina u današnjoj Srbiji stvarno označava nešto posebno, pogotovo što je sve nestalno danas, jel tako? I vrlo kratko traje u Srbiji. Tako da 10 godina ni u kom slučaju nije mali jubilej. Ja bih stvarno poželio vama sve najbolje i da trajete još 100 godina. A što se tiče odnosa, normalno dugo godina se poznajemo i dugo godina sarađujemo na vrlo korektan način, tako da sa te strane sam stvarno prezadovoljan vašom kućom. Šta drugo, još jedna stvarno vrlo velika čestitka i najlepše želje da trajete još puno godina.